Legenda, verujem. Šta? Što ćutiš na ovakve stvari? E, Zola, od vam. Ja te razumem, kunim ti se. I nju i tebe, veruj mi. Ja sam joj rekao sinoć u pušioni kad mi je rekla da... Nemoj mi te pričaš, čula. Nemoj da se ispostavi da je tako ubica. Nemoj mi te priča. Ne, čovjek priča generalno, to je tako generalno. A tvoje da dokažeš da ne bude tako, ali u generalno... I tvoje da dokažeš da nije tako. Ali generalno... Luks nije nešto promašio, Zolander. O, Bože, pogozio. Čovjek je rekao 23 godine, vrale moje, glancu, cijeli svijet. To što ću utiš i to nek zaboravi. Ja. Znači, ja sam ti zajebancija, šta je? Nisi ti zajebancija. Samo da imaš... Ali generalno, ovako kako on to rekao, je tako. Generalno, 23. Marko. Kako bi ti razmišljala da si muško 23 u mojoj poziciji? Dobro, ali što si onda sa mnom u vezi? Ne, ja s tobom... Onda budeš sam i radiš šta hoćeš. Ne. Ja s tobom sam zato što mi je lijepo, zato što Marijana, osjećam... Njega ne možeš fortat. To što je mislila Aleksandra, nema to... ti fora, to kod mene je Šipčić. Tako da, ali ja ne isključujem da nam može biti tek jako lijepo. I da se to može totalno razviti u neki... I ozbiljniji i pravo dobar smisao. Ali za sada, lagano. I to je njegov mišljenje. Ja se neću... Vidi, ja sam nekada pjenio za koje kakve stvari. Mene više ne vesla niko, sunce moje. Dobro, ja ti nisam za jebanci. Nisam. Jebi mi ti tu tvoju vrckavu guzu. Jebi mi joj. Uf. Kume, jesi vidio kako noće za Marbelju? Iši. Čuo ti nju? Čuo ti u klipu kada on kaže, kažeš me povesti sa sobom u Marbelju? Si čuo to kada on kaže? To treba zaslužiti. Tako? Ma ja. Možda nije... Još ću ona... Možda nije ni nemoguće. Rekla Ivana da vodimo i nju sa nama. Da. Ivana odmah kez na brkove, daš, odmah kontala. Mogla bi ja malo u Marbelju, šta fali? Ovdje se zvezam. Samo je moj Marijana da ga povrijediš. To ti ja drugački govorim. Ne, moj me on će mene, ja se plašim da će on mene... On tebe povrijeti neće, ali... Ali ja se toga plašim, Zola. Vjerujem, on, ja znam, evo... Kunem ti se, ja se plašim da ćeš ti nešto da sjebaš. Da pročitam što piše. Oh, stop it. You are making me blush. Još kad bude naučila, dobro, sad je sve friško. Kad bude naučila da za pauzu mene uvijek mora pustiti samog s ovom 5 minuta, ali to će još dobra, naučiti. Dobra, ajme, ja sad je prvi dan tek sad. Ne, ajde, sad to treba i treba. Znači svaka pauza? Nije. Nije svaka, ali generalno ja i Zola. To nam je ritualski naših 5 minuta. Dobra. Onda poslije kad se zašuškam kod tebe, onda nema povrat. Ja, sva neko barbika, vidi. Razumijelanje i sve spontano, bez vid? Bilo kakvih... Zola, kume, ti to dobro uvijek. Ko barbika, vidi. Ne znam ja to... Ne znaš ti, ti je, se ne razumiješ. To je za mene zabranjeno voće odmah. Mm. Tako da, ovdje kad ljudi iznose svoje mišljenje, ja mogu kratko, ne znam ja, ali generalno Lux je pričao u globalni, on sad pričao konkretno sad za tebe, zato što jeste sad ti... Jeste rekao da misli da sam ti ja zajebancija, da ćeš samo da me iskoristiš i da ćeš da se šalta žalje. Kako da ti iskoristim? Kako da ti iskoristim? Kako ja te mogu iskoristiti? Što bi možda imali odnose kao iskoristiti, kao... I šta, i sad, ali on s tobom da ne planira ući u normalan odnos i vezu ne bi uradio ovo što uradio. Čekaj, iz 4 mjeseca. Šta ti mogu uzeti 5 miliona u šteku koje si imala tamo? Sutra da se vratiš tamo, mislim. I šta sam ti iskoristio? Mislim... Tam se ti nemoj polirat prema njemu. Budi iskrena i... Ja jesam iskrena. Budi skoro 100% iskrena i opuštena. Dobro, ali stvarno mogu razumit, kapiram onu fazonu da ona bude onako izigrana, ali ne iskorištena. Ni ćeš biti izigrana, ni ćeš biti iskorištena. Između ostalog, ja sam se sklonio full iz tog odnosa, jako spontano, jako brzo. Ti ovo što su radio za nju? Vjerujem, ja sad nemoj misliti što smo dobri to. Da. Malo kop se usudio na taj put, jesi, ali Boga. Znam, pa druže, nije, nego on nije. Ti ga gledaš u pacu, smiješ mu se, ja. On doživljava sad osude možda napolju, razumiješ, ne mogu ja ona se...
Smiješka. Ona nju boli, nju boli. Još se jebe što Mađarska nema mora, ono. A meni je bitno da sam ja za njim. A, dobro. Trebate jedno drugom. Ja ću tebi, vidi, vidi, evo ovako, gledaj mene sada, zato sam ja sam počeo stvarno, još možda nisam magistrirao ovaj reality kod ti, ali sam u najmanju ruku već diplomirao ja. Vidi, radi se o tome, ja se, niti se više pecam toliko na koje kakve izjave, Đoleta, Perog, petog, šestog, sedmog, Salima svoje mišljenje i da budem iskren, ja se generalno slažem s njegovim mišljenjem, što se tiče ovako ophođenja prema situacijama, prema odnosima, zezancija, mlad, boli me, briga, čovjek me... I lijepo, malo dobro, hvalio. Dobro, ali ona treba biti svjesna da sad najveće pojene skuplja kod tebe. Sad u početku. Sad, da. Bez sad najveće to, poje... Vidi, ovo što radi Aleksandar, a ne, zato ja govorim da bude žena jasna. Ovo što radila Aleksandar sa Dejanom prekiče, kako si mi mogu buđet ono tog cimanja, nemoj tu kod mene. Niti si meni dokazuješ da sam dobro, tjela, da ti je stalo... Dobro, ali ti moraš da budeš stalo sve. Marijana, slušaj me, dobro. Niti s tim ti meni dokazuješ da je tebi više stalo do mene, niti s tim pokazuješ da meni sad, ne znam, ja treba da bude ovako, onako... S takim stvarima ne. Ti možeš reći, Marko, jesi čuo šta je rekao? Šta ti misliš o tome? Možeš me tako pitati, nešto ti ovo, nešto ti ono, ne. Ja ću tebi dovoljno sa svojim, kak se zove, izlaganjima dokazati da je meni itekako stalo do ovoga, itekako da tako te je. Poštujem i cijenim. Pusti mene. Tako je. Samo zato što je Sale Lux rekao jednu stvar, a to je sad tako. Nije tako. I nemam potrebe da se raspravim s bilo kim. Kad ne treba kažem kad... ja da je to tako, ali ti si se zmeo. A ne, meni je interesantno. A svako ne, se smiješka Lux, kad mu neko kaže imaš 23 godine, voliš godine žene, i svaka bi došla šta je trebao, u Cirih. Šta je trebao plakat? Ne, meni je smiješno kako Cirih. Lux to dočarava, a Lux je legendo ti sam. Kad je svaka bi došla i to bez kofe. I meni bilo smiješno. I to bez kofe. Free shop, kaže Ivana ima, free shop. Kako se nešto smijati? On, ako to s ovim potezom... Ako si ne bi nasmijala, onda udarni šamar. Ne, ako s ovim realno potezom nisi dokazano neke stvari, onda stvarno... Realno, realno. Mislim, ovo, brate, znaš. Samo lagano. Mislim, ja znam da si ti lagana, nego kažem. Sad ti po s Viktorijom, razumiješ, jebi ga. Ti ovo što su radio, znaš. Treba imati za to kockasta muda. Da se ne lažim.